Ovan posao prekretnica na poslu je jako blizu. Želite da se što pre promeni situacija, ali uvek imate neko odlaganje. Budite strpljivi, bit će bolje. Ljubav, priznajete svoju zaljubljenost i svoje emocije. Prema voljenoj osobi postajete malo otvoreniji i iskreniji, vaš odnos ide ka boljem. Zdravlje, kašalj, big posao, na radnom mestu dobijate nove privilegije. Vaš dosadašnji rad govori dosta o vama i trudu koji ukažete, a koji će se konačno isplatiti. Ljubav, imate sjajan ukus u odabiru poklona voljenoj osobi. Dugo vam treba da nešto odaberete, ali kada se to desi, onda je pun pogodak. Zdravlje, proverite krvnu sliku. Blizanci posao, budite sistematični na poslu i ne ulazite u neplanirana ulaganja. Možete da imate poremećaj planova i poslova. Ljubav, na polju ljubavi je jako kritična situacija. Vi partner ste na prekretnici vaše veze, oboje ne ulažete dovoljno da biste se održali. Zdravlje, mogući bakteriološki problem. Rak posao, završite što pre važne poslove, značit će vam. Uskoro dolazi period koji može biti vrlo dinamičan i malo ćete spavati. Ljubav, vašu emotivnu vezu umešala je neka treća osoba. Niste sigurni ko je to, ali sumnjate na nekoga vama poznatog. Zdravlje, dobro, lav posao, prešli ste svaku granicu kada je neljubaznost u pitanju. Umete da budete jako nezgodan protivnik ako vam se neko zameri. Ljubav, jedan neuspešan pokušaj nije kraj sveta. Nemojte da padate u očaj, već izađite sa društvom i napravite sebi ugođaj. Zdravlje, skloni ste infekcijama. Devica posao, morate otići na usavršavanje vašeg znanja i posla. Potrebno vam je dodatno znanje koje osjećate da vam nedostaje tokom svakodnevnog rada. Ovo može da bude odlična prilika da napredujete. Ljubav, ponekad je potrebno da nešto prećutite. Razmislite šta želite od voljene osobe i otvoreno joj to recite, malo priče nikome nije odmoglo. Zdravlje, oprezno u saobraćaju. Vaga posao, trudite se da naplatite neke stare dugove. Možete i vi da upadnete u dugovanje ako ne reagujete na vreme, a to vam nikako ne bi trebalo. Ljubav, vrlo brzo ste prešli preko nesuglasica i jake svađe. Smatrate da ne bi trebalo da toliko obraćate pažnju na neke sitnice jer se partner dosta trudi kada je vaš odnos u pitanju. Zdravlje, zdravi ste. Škorpija posao, nerviraju vas pojedine osobe sa radnog mesta. Rado biste promenili dosta toga, ali teško da možete da utičete na dalji tok dešavanja. Ljubav, uspevate da sredite odnos sa voljenom osobom. Skupili ste hrabrost da sebi i voljenoj osobi priznate neke greške i vaš odnos može da krene konstruktivnom putanjom. Zdravlje, uzimajte više voća. Strelac posao, trudite se da se uklopite u novo radno mesto. Dosta ste oprezni kada je u pitanju posao i sve ispitujete i po nekoliko puta. Ljubav, lepo i harmonično veče, možete da imate jednu romantičnu šetnju pored reke ili jezera. Ovo je prilika da kažete voljenoj osobi šta osjećate. Zdravlje, proverite trigliceride. Jarac posao, kombinujete teoriju i praksu kako biste uspeli da ostvarite svoje ciljeve. Imate veliku motivaciju kada je u pitanju posao. Ljubav, na emotivnom polju pojavljuje vam se tajna simpatija. Imali ste utisak da su se putevi sa ovom osobom razišli, međutim igrom sudbine ste se opet sreli. Zdravlje, priuštite sebi odmor. Vodolija posao, imate manjak energije i kreativnosti na radnom mestu. Potrebno je da malo unapredite svoje znanje i date sebi mogućnost da napredujete. Ljubav, malo ste se emotivno udaljili od voljene osobe. Imate dosta preispitivanja kada je u pitanju ljubav, dosta toga vam ne odgovara. Zdravlje, dobro se osjećate.
ribe posao, imate neiscrpnu motivaciju za poslom i postizanje pozitivnih rezultata. Iza vas je jako mnogo odrađenih poslova kojima ste zadovoljni vi, ali i poslodavci. Ljubav, nekome ste jako šarmantni i privlačni. Svojom jakom ličnošću uspevate da osvojite simpatije osoba suprotnog pola i skoro uvek ste zapaženi. Zdravlje, bez problema.